Dobro veče. Pa hajmo da vidimo šta ima novo od protekle nedelje i da li delite utisak da je nakon onog konfuznog ponedeljka u ovom času izvesno da će beogradski izbori biti ponovljeni. I šta vi kažete, jeste li spremni da na te ponovljene izbore izađete pod istim uslovima kao 17. decembra? Šta je vaš utisak ukoliko se minimalni uslovi za izlazak na ponovljene izbore izjednačavaju sa pozivom na bojkot? Koliko to govori o dubokom porazu i dubokoj krizi našeg društva? Da li imate vi neki drugi odgovor, osim onog koji ću ja pokušati da dam u ovom pitanju, koje zapravo nije pitanje, nego moj lični utisak? Dakle, ima li većeg patriotizma, ima li nekog višeg nacionalnog interesa nego boriti se za slobodu, demokratiju i, prečicom rečeno, za slobodne i poštene i demokratske izbore u Srbiji? Večeras o tome govorimo. Miodrag Ivanović, profesor Pravnog fakulteta, jedan od osnivača Proglasa. Dobro večer, hvala vam što ste večeras ovde. Minica Đurđević Stamenkovski, predsjednica stranke Zavetnici. Dobro večer, Minice, hvala što ste došli. I profesor Pravnog fakulteta Miloš Stanković, član predsjedništva Nove demokratske stranke Srbije. Hvala vam što ste ovde. Dobro večer, hvala vam. Da dajte da brzo prođu ove reklame pa da razgovaramo. I još jednom dobro večer i da ponovimo centralno pitanje večeras koje mi se čini da sva druga koja sam rekla na početku spadaju po to, a to je da li je najviši nacionalni interes borba za slobodne i poštene izbore. I hajmo da krenemo sad od onoga što nas čeka. Dakle, evo, profesor Jovanović, prvo pitam vas. Ja sam rekla na početku da je izvesno da nas čekaju ponovljeni izbori u Beogradu. Ostajem pri utisku, znači ne znam da li je izvesno. Šta vi kažete, je li izvesno? Pa ne znam, kao, ja mislim, ni bilo ko od nas baš da je izvesno. Ima naznaka da će biti ponovo izbora. U vezi sa tim dve stvari. Jedno je ono što je Proglas već jednom prilikom rekao, a to je da čak i ako se stvore ti nekakvi politički uslovi za ponovno raspisivanje izbora u Beogradu, to još uvek ne znači da Ustavni sud nema obavezu da odgovori na pitanje, odnosno na zahtev koji je upućen za poništavanje tih izbora. Zato što su to dve različite situacije i dva različita osnova. U ovom postupku pred Ustavnim sudom utvrđuje se zapravo da li su u pravnom smislu postoje razlozi za poništavanje izbora. Ovo su politički razlozi, politički obziri i kako stvari stoje, a evo možda ćemo nešto više čuti od onih koji su politički akteri, ja ipak nisam, imat ćemo te izbore u Beogradu. Da li Ustavni sud ima neki rok? Ustavni sud nema rok, ali bi Ustavni sud morao da se rukovodi jednom prostom činjenicom da je ova stvar vrlo urgentna, da je reč o zapravo temeljnom problemu koji sad možemo postaviti kako god. Evo, vi ste ga postavili kao pitanje nacionalnog interesa, verovatno zbog neke političke afilijacije vaših večerašnjih gostiju, ali to je pitanje prosto Ustava ove zemlje koji ovu državu definiše kao demokratsku državu, a sve ono što se dogodilo 17. decembra, odnosno, da budem precizniji, mnogo više od onoga što je prethodilo 17. decembru izborima, zapravo dovodi u pitanje i dovodi i takako u pitanje da li je Srbija demokratska zemlja. E pa, evo, profesor Jovanović me prozreo, dakle, u ovoj mojoj najavi, da zašto sam formulisala
tako pitanje, a formulisan sam ga između ostalog i na osnovu jedne vaše izjave koja je glasila u ovom času patriotizam nije borba protiv režima. Mislim da je izjava parafrazirana. Dakle, smatram da nema demokratije bez države i nema države bez demokratije. I to su dva neodvojiva pojma i sudeći prema viševekovnoj borbi našeg naroda, gradići državu i tvoreći državu, oni su tvorili institucije da bi postojala mogućnost narodne volje koja je ta koja treba da opredeli ko će upravljati političkim procesima u zemlji i brinuti o najvažnijim državnim i nacionalnim interesima. U onom času kada je jedan deo patriotskih snaga, ili barem onih koji su se tako deklarativno predstavljale u javnosti, izmestio Kosovo i Metohiju na drugu stranu i isključivo počeo da se bavi Aleksandrom Vučićem, odnosno rušenjem režima, bojim se da je sebi istrgao temelj, a to je taj patriotski legitimitet. I u tom smislu ne smatram i nikada nisam smatrala da se patriotizam dokazuje isključivo kritikom prema vlasti. Dakle, patriotizam se dokazuje jednim konstruktivnim odnosom prema državnim i nacionalnim interesima, a naravno i kritikom kada je neophodno podupreti očuvanje najvažnijih državnih i nacionalnih interesa. I u tom smislu sam rekla da nije patriotizam samo kritikovati vlast i u toj borbi biti u savezu sa onima koji ne da nisu deo patriotskog miljeja, već su njegovi surovi protivnici. Hajmo da, dakle, nije bilo parafraza, bio je citat, ali da ne... Da, ali da uzmemo širi kontekst. Ali da ga stavimo sada u ovaj kontekst, zbog čega smo večeras ovde. Dakle, da li je bilo krađe izbora po vašem utisku? Po mom utisku, a složit ćemo se verovatno s obzirom na to da sam u studiju sa dva profesora pravnog fakulteta, takva odluka i takva ocena se ne donosi na osnovu utiska, nego na osnovu stava nadležnih institucija Republike Srbije. I od početka, odmah nakon što su izbori okončani, oštro smo se protivili pozivu na strani intervencionizam kada je izborni proces u Srbiji u pitanju. Profesor je ovde pomenuo jednu važnu stvar oko koje mi možemo da se složimo, a koja se tiče izbornih uslova pre samog izbornog dana. Ali svi akteri na srpskoj političkoj sceni koji su učestvovali u izbornoj trci su na te izbore pristali, insistirajući da oni budu raspisani u istom danu na više različitih nivoa. Da bismo mi danas u tekstu rezolucije protiv Srbije koju je izglasao Evropski parlament imali primetbu da nije bilo dobro i da se požurilo sa tim izborima koji su koncentrisani u jednom datumu. Dakle, deo odgovornosti za epilog izbornog dana snosi i jedan deo opozicije koji je po svaku cenu, ne mareći pritom da prethodno možda otvori dijalog u okviru naših institucija, insistirao na raspisivanju izbora na svim nivoima, nakon čega se žalio na nešto što su oni sami tražili. Okej, da li su izbori pokradeni ili nisu? Ja nisam apsolutno merodavna da o tome govorim. I mislite da nisu prešli cenzus po slobodnoj volji građana na slobodnim i fer izborima? Smatram da je to bila volja građana koja nije rezultirala odnosom prema našoj političkoj stranci, nego pre svega zbog činjenice da smo mi dobili podelu na dva medijsko-politička bloka, da je ovaj izborni proces bio jedan vid referenduma, da su građani jedan deo... Samo da završim. Pa, voljela bih da mi odgovorite na pitanja, a imaćemo vremena za analizu opozicije. U svakom slučaju smatram da o tome treba da odluče institucije Republike Srbije. Nisam merodavna da takve ocene dajem. Vi se ne osjećate pokradeno. Ali ono što mogu da konstatujem, ne osjećam se pokradeno, ali možemo razgovarati o izbornim uslovima, pre svega na polju medija, koji su mogli biti i morali biti kvalitetniji, transparentniji, kako bi svi mogli da predstave svoj politički program. Profesore Stankoviću, da li je... Evo, da se vratimo na ovo pitanje. Da li je za vas izvesno da će biti ponavljanje izbora? Mnogo je teško odgovoriti na to pitanje, jer to je jedna odluka koja apsolutno ne zavisi ni od koga drugog, osim od Aleksandra Vučića i od onoga kakva odluka bude doneta na Andrićevom vencu. Apsolutno u to ne treba imati nikakvu sumnju, naročito nakon ovih poslednjih komentara koje smo slušali prethodne nedelje, da legitimitet može da bude delimičan. Ja nisam čuo za takvu konstrukciju u pravnoj nauci, da legitimitet može da se dokupi i tome slično.
Ja se u mnogo čemu slažem sa ovim što je rekla gospođa Đurđević-Stamenkovski. Evo recimo medijski uslovi. Ja vam zaista čestitam što ste vi večeras pozvali u vaš studio gospođu Đurđević-Stamenkovski kao predstavnicu jedne vanparlamentarne stranke koja je u koaliciji sa Dverima ostala ispod izbornog cenzusa i koja ima mogućnost da u skladu sa zakonima ove zemlje, u skladu sa zakonom o elektronskim medijima i u skladu sa zakonom o javnom informisanju iskaže svoje stavove. Mi bismo do duše voleli da i oni građani koji su glasali za neke opozicione stranke imaju mogućnost da se makar približno onoliko pojave na režimskim medijima koliko se pojavlja gospođa Đurđević-Stamenkovski, koja, ponavljam, nije prešla cenzus na ovim izborima. Isto tako bismo voleli da se baš primeni ono što je rekla gospođa Đurđević-Stamenkovski, a to je ono pitanje legitimiteta. Da jedno govorite pre izbora, a da isto tako postupate nakon izbora. Ja ne znam kada se desio taj trenutak u kome je za zavetnike Aleksandar Vučić od izdajnika postao državnik sa najvećim legitimitetom. Kada se desio taj trenutak u kome u percepciji vlasti gospođa Đurđević-Stamenkovski od Milice Lažljivice, kako su je oni nazivali, meni je ta sintagma zaista u najmanju ruku skaradna, postala Milica ministarka, kako se to oglašava na zvaničnoj Facebook stranici zavetnika, što smo imali priliku da vidimo prethodnih dana. I umjesto što gospođa Đurđević-Stamenkovski sada opet pominje stranke desnog bloka, pa znate, nije gospodin Đilas niti bilo ko iz Srbije protiv nasilja omogućio RKS vozilima da se nesmetano kreću po Srbiji. Nije zahvaljujući ni Milošu Jovanoviću, ni Đilasu, niti nekom trećem ukinut dinar na severu Kosova i Metohije. Nije zahvaljujući tim ljudima EPS izuzet na severu Kosova i Metohije iz nadležnosti Republike Srbije i nisu carinska dokumenta uvedena od strane privremenih prištinskih vlasti zbog Srbije protiv nasilja Miloša Jovanovića, nego zbog Aleksandra Vučića. I gospođa Đurđević-Stamenkovski, evo, ja sam pratio naravno njene istupe pripremajući se za ovu emisiju, ni izbliza nije bila toliko žestoka u kritici svega ovoga što je deklarativno, kako ona kaže, predstavljalo njenu politiku pre izbora, na način na koji to čini sad. Zašto ja sve ovo govorim? Pa nemate legitimitet da budete ministar u vladi Republike Srbije ako imate 1,5% na izborima. Nemate legitimitet da pravite vlast u Beogradu ako imate 54 odbornika, koliko sada imaju Srpska napredna stranka i SPS, jer su oni ove izbore izgubili. Da li će sada neko izbornu krađu koja je nesporno sprovedena i o kojoj će svakako biti reči, a ne možemo da očekujemo odgovor onih institucija koje su zarobljene u ovoj državi da se o tome sada izjašnjavaju, da li će neko to dodatno pospešiti tako što će nastaviti sa kupovinom poslanika, birati ljude koji nisu prešli cenzus da učestvuju u izvršnoj vlasti i poslati političku poruku da nema veze kako ko glasa, da je jedino važno kako odlučuje onaj sa Andrićevog venca, to je potpuno drugačije pitanje. I pošto se ovde politički procesi ne odvijaju na temelju političke logike, nego na nivou političkog voluntarizma Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke, evo ja vam otvoreno kažem da ja ne znam da li će biti ponovljenih izbora, ali da bi to svakako bilo jedino ispravno i jedino logičko rešenje. Da budem precizan i time ću završiti, poništenih izbora zbog izborne krađe. Ali neće se to desiti, naravno, nego će Aleksandar Vučić pokušati da napravi politički manevar i da kaže pa evo, nismo se dogovorili, nema političke većine, ajde idemo sada na ponovljene izbore, pa i vuk siti ovce na broju. Ja moram da odgovorim, ne zamerite, molim vas. Gospodine Stankoviću, kada izuzmem pominjanje Aleksandra Vučića iz vaših rečenica, malo toga će ostati, ali ajde na ono što ostane da pokušam da odgovorim. Zaista ste izneli niz nelogičnosti, počevši od toga da pravite ne samo logičku grešku, nego kao da ne razumete kako izgleda ustavni poredak naše zemlje i kao da ne razumete kako izgleda proces konstituisanja vlade Republike Srbije. Dakle, postoje ministri u vladi Republike Srbije koji se nikada nisu kandidovali. Nije uslov da je neko narodni poslanik da bi postao ministar. A vi mislite da je to legitimno da vi budete ministar? Ja vama nisam upadala u reč, bila sam vrlo pristojna i pažljivo sam saslušala, iako ste izneli zaista vrlo jedan ostrašćeni stav, ja to razumem i to je u redu. Vi ste sada u jednoj vrsti ideološke šizofrenije. Dakle, vi ste samo jednom za 34 godina postojanja vaše političke stranke izašli samostalno na izbore. Svaki put ste bili u koaliciji, nekada većoj, nekada široj, nekada manjoj, uglavnom vrlo često u neprincipijelnim koalicijama. Sada ste u jednoj krizi ideološkoj
gde ste i večeras u ovom studiju proglasili sebe potrčkom i megafonom Koalicije Srbije protiv nasilja, koju vidim da sada zastupate bar sa svojom političkom opcijom. I to je vaša stvar. I vaše, gledajte, molim vas, pa pomenuli ste nekoliko puta, čuli su građani, čuli su oni koji nas prate. Baš zato i kaže. Dakle, vi ste dozvolili da budete potrčko političke organizacije koja se zalaže za potpunu i bespogovornu primenu i francusko-nemačkog plana i Ohridskog aneksa i svega drugog što vodi ka zaokruživanju nezavisnosti lažne države Kosova. Ja ću Kosova. Ovde da stavim. A to već provodi Aleksandar Vučić, čišete deo pokreta Vibe. Ne možemo da stanemo. Pre svega, to da se na stranici Srpske stranke Zavetnici nalazi Facebook natpis stranic. Da ću ja biti hashtag, ministar, nije da. Tačno. Heštegovi se odnose na sadržaj teksta. A Bogu hvala, ipak ova zemlja ima institucije pa se putem heštegova ne kadrira u vladi. Još uvek nismo bili na tim granama. Ovde ja zaustavljam zato što kažem, nije duel. Morate da razumete da DOS 2, odnosno DOS AliExpressa, nije projekat koji će se ikada vratiti na vlast u Republici Srbiji. I meni je tužno što ste vi deo onih političkih snaga koji prizivaju Brisel u pomoć i podršku da vas dovedu na vlast, jer očigledno to građani žele. Ovde je kraj. Morate da razumete da ovo nije duel. Ja razumem, ali direktno sam prozvana u više navrata, a složit ćemo se da sam odazvala neke granice. Prilično neravnopravni uslov. Ali evo, profesor Jovanoviću, mi smo čuli nekoliko puta da ova država ima institucije. Ima li ih? Na papiru ih ima, ali u stvarnosti ih zapravo sve manje ima ili su sve one suštinski svedene na instituciju predsjednika Republike. Znate, toliko je bilo više nego očiglednih razloga za postupanje i delovanje tužilaštava netom pre, tokom izbornog dana. Građani su snimali, dostavljali, slali različite snimke, kupovine, plaćanja glasova i tako dalje i tako dalje. Nijedan od tih slučajeva nije zapravo ozbiljno procesuiran, odnosno tužilaštvo nije reagovalo. Da ne pričam o ovim drugim stvarima koje su bile još vidljivije i skandaloznije. Naravno, sve to kulminiralo sa onim sabirnim centrom u areni koji je služio da ljude koji su bez pravnog osnova se našli u biračkom spisku, da ih uputi na tobož njihova biračka mesta za koja zapravo oni ne znaju gde se nalaze. I ta slika i prilika dovoljno govori o tome koliko su bili fair, pošteni i slobodni ovi izbori. Naravno da ja kao pravnik mogu lako da se složim sa ovom konstatacijom da je samo ono što utvrde nadležni organi u pravnom, striktno pravnom smislu evidentirano kao, recimo, izborna krađa, ali je s druge strane jasno da ovi ovdašnji organi zapravo ne rade ništa. I to je ono što nas je, nažalost, dovelo do situacije u kojoj se Evropski parlament bavi nama i nije to nikakvo, naravno, pitanje nekakvih emocija. Vi morate da znate da je ono što je strateška politika vlade kojoj ćete možda pristupiti, možda nećete, ne znam, to ćemo videti, učlanjenje u Evropsku uniju. To čujete u svakoj izjavi Aleksandra Vučića. Kada je bio, evo recimo, Mitsotakis, on je rekao da Srbija i sve snage nastavlja svoj put ka Evropskoj uniji. Pa ako nastavlja put ka Evropskoj uniji, dakle, evo, uopšte se ne vrednosno ne odnosim prema toj izjavi, samo izvodim
konsekvence takvog stava, onda vi ne možete da zanemarujete instituciju, demokratsku instituciju te Evropske unije, to je Evropski parlament i rezoluciju koju je izglasala. Naravno da je po ovu državu, i to sam ne jednom rekao, za mene kao građanina je sramota kada se neko u Briselu bavi pitanjem izbora u Srbiji. Ali hajte da stalno ne gubimo iz vida redosled koraka. Nikada se to ne bi desilo, kao što se nije ni dešavalo prilikom mase izbora koji su održavani od 2000. Pa nadalje, uključujući one na kojima je SNS došao na vlast, što se tad nije Evropski parlament bavio izborima. Zato što je bilo moguće promeniti vlast u Srbiji. Vi sada imate ono što se naziva izborima, što Vučić naziva izborima, a što jasno šalje poruku svakome da na tim i takvim izborima samo on može da dobije vlast. I onda imate dve solucije, ili ovo što sada radi gospođa Đurđević Stamenkovski, dakle po onoj iz crtaća, ako ne možeš da ih pobediš, pridruži im se, ili s druge strane da se spremamo onda na neku ulicu, jel? Ako je to jedini način da se vlast smeni. Ja duboko verujem da to ne sme biti način smene vlasti u jednoj državi koja ima ustav i u čijem ustavu stoji to da je demokratska država. Ali sve ono što smo videli 17. decembra nepobitno šalje takvu poruku. Ja bih samo nešto prokomentarisala. Samo da, i dozvolit ću vam, ali evo, da prosto ne bude da je neka improvizacija. Dakle, da li vi ova sva pitanja koje ste čuli malo pre, kad je to počelo, kad se to desilo i tako dalje, da li za vas ostaje, da li stojite iza reči Srpska napredna stranka je interesna grupa, ogrezla u bahatosti, vodi Srbiju u Evropsku uniju po svaku cenu, medijsku scenu pretvorila u realiti, prihvatila je francusko-nemački plan, na pragu je priznanja Kosova, i tako dalje, i tako. Tamo ima ljudi sa kojima može da se razgovara, ali ne u vrhuški. Ovo je citat vaš. Tako je, ja sam... Treba da odu sa vlasti, nećemo im davati veštačko disanje. Ja sam uvek i na svakom mestu ovo... isticala da se u strukturama vlasti nalaze ljudi koji su ogrezli u korupciji i koji su sebe proglasili gospodarima života i smrti. I to je bila situacija i u prethodnoj vlasti, i u ovoj vlasti postoje takve strukture i takvi pojedinci. Ovdje je vrlo jasno rečeno da je to interesna grupa i da ima poštenih u dubini, ali ne u vrhuški. Uvek je teško poštenim ljudima da se izlaktaju i da dobiju na neki način više na pažnji, više na fokusu. Vrhuška Srpske napredne stranke je ko? Pa u ovom času gospodin Miloš Vučević. Za koga ja ne mogu reći... U času kad ste ovo govorili, ko je bio vrhuška? Lako ću vas podsjetiti. Ja mislim da je to bilo pred izbore, pa je bio Vučević. Ukoliko je bio, tako, bio je Vučević, ukoliko su bili izbori. Pre izbore. Ali što se tiče Srpske napredne stranke, vrlo ću vam direktno... Da li je Vučić ovaj isti čovjek o kome ste govorili? Govorila sam za vreme mandata gospodina Vučevića. U izbornoj kampanji sam to rekla. Ako se ne varam, ne sjećam se tačno trenutka emisije. Stojim čvrsto. Znači, govorili ste o Vučeviću, a ne o Vučeviću? Govorit ću. Ne, uopšte nisam govorila personalno. Govorila sam o onome što je politička elita i što je klijentelizam. Čekajte, a da li sam ja tu bilo koga imenovala? Pa čekajte, Srpska narodna stranka, interesna grupa, a sada kažete da ste mislili na Vučević. I Vučević vodi Srbiju u Evropsku uniju po svaku cenu. Ja baš kažem vam da ne mislim da je gospodin Vučević ogrezao u korupciji. Ne mislim to, ne mogu da kažem to. Niti imam dokaze za to, niti to mislim. Rekli ste da je vrhuška. Vrhuška predstavlja i one koji su na lokalu, ali tako? Imamo tamo različite pojedine. Znači, nikada niste mislili na Vučića. Nisam mislila da je Aleksandar Vučić ogrezao u korupciji, ne mogu to, tako nešto prosto ne mislim. Niste mislili da on vodi Srbiju u Evropsku uniju po svaku cenu?
Niste mislili da je on prihvatio nemačko-francuski plan. Je li utisak nedelje ili pritisak nedelje? Pritisak nedelje. Pritisak nedelje. Da. Ajde da pokušamo na pritisak da odreagujemo. Niste mislili, kad ste govorili, da je Vučić prihvatio francusko-nemački plan. Pa zato što hoću da mi govorite konkretno. Pa naravno. Da sam ja vašu emisiju, ovu prethodnu, kod utisak nedelje, rekli ste u jednom trenutku da je, izričito ste rekli, da je politika Aleksandra Vučića i unutrašnja i spoljašnja doživjela krah. Pre svega sam mislila na spoljašnju politiku. Pa, evo, ja vam kažem da ste rekla sam spoljna politika. Evo, sad ću vam reći i zašto. Mi smo, naša država je platila cenu svoje naivnosti. Naša država je platila cenu evropskih integracija koje traju kao serija Mala nevesta i očigledno predstavljaju čekanje Godoa. Naša država je skupo platila tu svoju naivnost i nema dileme da je došao trenutak da se na to stavi tačka. Ja pozdravljam odluku da se izađe na teren Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. I uopšte nisam ovde da aboliram određene političke odluke ni prethodne vlade, ni one vlade pre Srpske napredne stranke. Niti to imam nameru da radim, niti imam razloga da to radim. Sve ono sa čime se nisam slagala, ne slažem se i dalje. Moja obaveza je kao nekoga ko predstavlja političku stranku koja je nastupala uvek principijalno i dosledno da se borim da se naši politički principi ostvare. Ja se od njih ne odričem i nikada se neću odreći. Bez obzira kakva bila politička cena. To sam pokazala na izborima, to ću pokazati i sada i u budućnosti. Želela bih da se osvrnem na nekoliko važnih momenata. Rekli ste da je Srbija na evropskom putu. Svi mi ovde znamo i to znaju svi. To je strateško opredeljenje zemlje, je li tako? Proklamovana odrednica srpske spoljne politike. Ja imam prava da imam prema tome rezervu. Moje rezerve se apsolutno neće promeniti. Moje rezerve su utemeljene ne na utisku, nego na činjenicama, na okolnostima u kojima funkcioniše poredak Evropske unije i na njihovom odnosu prema Republici Srbije. Rekli ste da je onda važno, ukoliko smo na tom putu, da prihvatimo preporuke, odnosno rezoluciju, koja je rezolucija protiv Srbije, dakle, u kojoj se vrši pritisak na zemlju, a koja nikada nije usvojena da okarakteriše, recimo, prekomernu upotrebu sila nad demonstrantima, odnosno nad poljoprivrednicima u Nemačkoj. Dakle, šta je danas za nas svetionik demokratije? Brisel, Evropska komisija, koja nema mehanizme demokratske za izbor njenih članova. Kada se Evropski parlament oglasio po pitanju bacanja biber spreja na demonstrate u Nemačkoj, kada se oglasio Evropski parlament po pitanju progona demonstranata vodenim šmrkovima u Francuskoj, kada su se oglasili protiv ugnjetavanja srpskog naroda na Kosovu i Metohiji i na kraju krajeva, nas rezolucija Evropskog parlamenta ne obavezuje, ali definitivno ostavlja političke posledice ono što je u njoj saopšteno. Vrlo je problematično to što neko je insistirao na usvajanju te rezolucije u trenucima kada Srbija pokušava da pređe na teren međunarodne zajednice i kada pred Savetom bezbednosti Ujedinjenih nacija nastoji da ukaže na problem sa kojim se naš narod suočava na Kosovu i Metohiji, jer nije dinar. Nije dinar, gospodine Stankoviću, koliko god to teško bilo da se prevali. Ja sam stvarno, ne, sve je u redu. Ukinuo niko iz Srbije, centralne, nego separatističke vlasti u Prištini. Tako je. Otpomognute onima koji danas nama dele demokratske lekcije. Tako je. Zašto je problem da kažete da je Kurti terorista? Nije problem, Kurti je terorista, rekao. Da li se danas, ali vaši koalicijani partneri sa kojima ste u Čačku to ne kažu. Milice, ovo je stvarno svaka čast. Ali Kurti je terorista. Svaka čast. Milice, sve ste ispunjeni i sve razumem. Dakle, sad još dublje razumem kad dobijete tu pohvalu da ste talentovana političarka i da vas jedva čekaju u Srpskoj naprednoj stranci. Ovo niste radili nikada. Jedva čekali, to je bio plus kompetenta. Nikada niste ovo radili da bukvalno se pravite da ne čujete ni jedno pitanje i da vas ne zanima tema. Ovo je najveći umeće Srpske napredne stranke, je ovo. Ja sam odgovorila na svako pitanje, ali možda vam se ne dopada ovo. Samo da kažemo za Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija. Nakon obraćanja predsednika Republike pred Savetom bezbednosti Ujedinjenih nacija, u jednoj rečenici ću, neću mnogo oduzimati vremena, posebno su sile Kvinte rekle da to je neprihvatljivo, treba naći prelazni period, pa kao da je sad nama velika razlika da li će dinar biti ukinut 1. marta ili 1. maja, ali vi o tome raspravljajte u okviru briselskog dijaloga, odnosno francusko-nemačkog plana i ohridskog aneksa, a za taj francusko-nemački plan je predsednik Republike lično u gostovanju kod gospodina Stanojevića u ponedeljak rekao
počeli smo sa sprovođenjem, a Priština ni da mrdne. Morate to da povedete računa kada budete u Narodnom pokretu za narod i državu sa predsjednikom. Ali da li vi kao nova demokratska stranka Srbije, imate li vi snage, mehanizme da se suprotstavite ovome što večera slušamo od gospođe Đurđević, a što slušamo i od svih aktera vlasti? Dakle, nećete valjda sada pričati o pokradenim izborima, kad se dešavaju mnogo važnije stvari i kad je svaki napad i svako pominjanje krađe izbora zapravo antidržavna delatnost. Kako ćete vi da nametnete temu da nije antidržavna delatnost govoriti o tome da Srbija mora imati slobodne izbore na kojima ne može da se krade? Pa zato što je to istina. Da mora da ima institucije. Naravno, mi ćemo uvek iznositi istinu. To što neko u svojoj percepciji titoističkoj ne može da razlikuje da država, stranka i personalizacija pojedinih ličnosti kao nosilaca izvršne vlasti nikako nije isto, to nije problem ni na građana, ni do Demokratske stranke Srbije. Izbori 17. decembra, posebno u Beogradu, predstavljaju manifestaciju brutalnog gaženja volje naroda. I čini mi se da smo mi propustili u nekoliko priliku da objasnimo kako je do toga došlo, jer često čujemo od strane predstavnika vlasti, eto, pa znate, niko nije uneo primedbu ni na što se desilo na biračkom mestu. Evo, navešću vam primjer iz svoje zgrade. Govorit ću inicijalima, jer ja nemam pravo da govorim o čoveku za koga ne znam ni da li je živ, ni da li uopšte zna da je prijavljen na Voždovcu ulici u kojoj ja živim. Reč je o zgradi koja broji svega 6 stanova. Čovek koji dobija poziv na glasanje na beogradskim izborima ima inicijale AG. Vrlo karakteristično ima i prezime. Zgrada iz 37. godine. Ja pitam ljude koji tu žive od 78. godine. Da li znaju za takvog čoveka? Oni kažu ne znam. Da biste vi imali prebivalište na jednoj adresi, po zakonu o prebivalištu i boravištu, morate da imate kupoprodajni ugovor, ugovor o zakupu ili drugi pravni osnov. Ostavinsko rešenje, ugovor o poklonu, odete i prijavite se u MUP-u. Taj čovek definitivno taj pravni osnov nema. On onda ode u MUP i nečijom zloupotrebom bude prijavljen u ulici u kojoj mi živimo na Voždovcu, u našoj zgradi, a onda po automatizmu naravno biva uveden i u birački spisak. Kako mi, ja sam naravno izvršio jedno istraživanje u arhivu grada i na drugim mestima gde je to neophodno, jer zgrada iz 37. godine, takvo se ime ne pojavljuje. To je samo jedan primer kakvih imate koliko god želite po Beogradu. I šta je vaša ideja kad govorimo o minimalnim uslovima za izlazak na nove izbore? Kako ćete to da spriječite? Evo, sad ću vam reći. Ja prvo želim zaista od srca da čestitam i profesoru Jovanoviću i ljudima iz Proglasa. Mi imamo i neposrednu saradnju, kad kažem mi, mislim na Novi DSS i Miloš Jovanović i sa profesorom Miodragom Jovanovićem i sa gospodinom Bjelogrlićem i tako dalje. Velika je hrabrost u današnjim uslovima izaći, velika je intelektualna čast i poštenje zalagati se za one tekovine koje su vanvremenske, koje nadilaze naše današnje političke razlike, to je ovo zašto se ovi ljudi zalažu. Mi naravno prihvatamo sve one uslove koje su oni postavili. Da li je svih 5 uslova, taj minimum koji treba obuhvatiti prilikom izlaska na izbore, naravno, ostaje da bude tema razgovora između novog DSS i drugog krila opozicije. Ali je iluzorno izlaziti na ponovljene izbore bez prečišćivanja biračkog spiska i bez omogućavanja slobode medija. Dakle, da i mi možemo da gostujemo na televizijama sa nacionalnom frekvencijom, kao što gospođa Stamenkovski kao predsjednica van parlamentarne stranke može večeras da gostuje ovdje. Dobro, čekajte. Nisam ni prva, ni poslednji predstavnik van parlamentarne stranke koji bi ugošćen u ovom studiju. A upravo zato i mi tim pre kao predstavnici parlamentarnih stranaka i Miloš Jovanović kao treći plasirani na predstavničkim izborima. Čekajte, nemojte, molim vas, da ja sada govorim o vašim vezama sa Srpskom naprednom strankom. Slobodno govorite. Kako vas je Aleksandar Vučić imenovao u odbor? Pa čekajte, pa gospodin Jovanović je gostovao... Nije me izabrala Narodna skupština Republike Srbije. Morate da povedete računa. Ali 2 godine nikada nije gostovao na televizijama sa nacionalnom frekvencijom koje su komercijalnog sadržaja. Milice, nema nikakve dileme da je vrlo zanimljivo da ste vi od dana kad su završeni izbori i kad
niste prešli cenzus, da se od tog trenutka vraćate na velika vrata na nacionalne frekvencije, da gostujete u emisijama kojima niste gostovali u predizbornoj kampanji, da je zajednički imenitelj za sve te emisije u kojima ste gostovali u proteklih meseci i po dana, da niste rekli jednu jedinu reč kritike vlasti, da niste pomenuli nemačko-francuski plan, da niste pomenuli izbornu krađu, da niste rekli ništa osim ovo što večeras takođe plasirate, osim velike kritike. Ja svuda govorim isto. Ja ono što govorim na Novo S, ja govorim i na Pinku. Ja ne menjam stavove u zavisnosti od toga u kojim sam studijima. Ja hoću ovdje da vas pitam. Mogu ja da govorim o izbornoj krađi? Kako vi očekujete sada da ja kažem nešto što vi... Evo tako večera što ovdje govorite nešto vas niko nije pitao. Ja sam rekla svuda. Tako možete i tamo da govorite, recimo, o francusko-nemačkom planu. I rekla, i podvukla. Čekajte, meni kažete da govorim o francusko-nemačkom planu. Ja godinu dana, to je bila jedina tema koju sam se ja bavila u periodu. Ponavljam. Ja govorim o francusko-nemačkom planu. Kolega iz Novog DSS-a više ne govori. Ja vas pitam kako je moguće da ga niste pomenuli poslednjih dva meseca. Nisam pomenula, naravno da sam promenila. Moj stav o francusko-nemačkom planu je jasan. Sa tim je gotovo. Nema članstva međunarodnim organizacijama. Da li vas oni uslove tamo? Da li oni vam kažu, ministre, dođite, ali govorite samo kritike opozicije, ne pominjite Aleksandra Vučića, francusko-nemački plan, krađu izbora. Ja nisam, za razliku od nekih kolega iz opozicije, opsednut Aleksandrom Vučićem. On je predsjednik moje države. Pa kad ste se rasteretili toga? Nikada nisam bila opterećena. Ja sam ove pridike slušala i prethodnih godina tokom svog političkog aktivizma. Da ga ne pominjem dovoljno. Valjda postoji neka kvota, koliko puta ga treba pomenuti. Valjda je to neki vid inicijacije u opozicioni krug. Da vam kažem nešto, ja tu inicijaciju ne želim da prođem i nikada nisam žela. Svoj patriotizam i svoj odnos prema državi ne dokazujem na taj način. Moj stav je jasan i ponavljam ga ovdje jasno i glasno pred vama. Da, u ovom času smatram da državotvorne snage, bez obzira na političke razlike koje ja ne negiram i za kojih čvrsto stojim, treba da se udruže da bi odbranile državu i ne udružuju se one zato što preti Srbiji novi DOS, jer taj DOS nema nikakav potencijal, nego se udružuju zato što je Srbija pred spoljno-političkim izazovima koji su vrlo složeni, vrlo ozbiljni i koji od nas nalažu da u ovom času prevaziđemo svoje i lične i partijske preference. Ja sam vas prekinula u nečemu. Ja sam vas prekinula, izvinite. Pa mislim, jedan je, kako kažem, utisak koji je ostao s početka te emisije prethodne u kojoj ste onako na velika, kako kažem, zvona naglasili da ste prva opoziciona lista koja je kupila potpise. Večeras ste miljama nekako u svom istupu daleko od opozicije i pripremate se za da budete deo vlasti. Znate, ne postoji... Ja to ni jednog trenutka nisam rekla. Pa ne morate, a kažete, to se vidi. A kada budem bila... Ne, verujte da ću ja to otvoreno saopštiti javnosti. Kako kažem, to ne može da bude normalna stvar. Ne bežim od toga i ne krijem to. Ne može da bude normalna stvar, osim u ovoj i ovakvoj Srbiji u kojoj je i politika, između ostalog, razorena. Znate, šta tu tačno nije normalno? Ostaći deo izvršne vlasti, ne razumem. Koji deo tačno nije? Pa evo, vi možete da budete, znate, može neko da bude talentovan fudbaler, recimo, u malom timu, pa ne može s tim timom da postigne ništa, pa ga onda kupi veliki tim, pa on tamo onda pokaže svoje znanje. Ali ne možete vi da budete talentovani političar koji vodi stranku, koji završi ispod cenzusa i dva meseca kasnije figurira za učešće u vladi. To nema ni u jednoj normalnoj demokratskoj zemlji, tako ne teku politički procesi. Znate, to se, kad završite tako izbore, vi onda snosite odgovornost za izborni poraz i po pravilu se povlačite sa mesta čelnika političke partije. Ali ajde, ja se ne osjećam poraženo, jer dobro, ideje koje to je zastupam... To je vaš subjektivni doživljaj, ja govorim o tome šta su normalne stvari u politici. Jedan deo naših birača je glasao za Srpsku naprednu stranku i Srpska napredna stranka ima odgovornost prema tim biračima. Dobro, ja sam glasao je slušao, kao protiv teža. Milice, samo malo, pa dobit ćete. Druga stvar je, opet da se vratim na tu logiku. Znate, to vam je logika, evo, verovatno će vam, nadam se da će vam kao ženi biti to blisko.
Znači, to je logika nasilnika u kući koji bije neprestano ženu i kada ona pokuša to i komšiluku da razglasi, onda mu kaže pa što nam rušiš porodicu, što nam iznosiš prlja veš napolje. Znate, to je ta logika gde nije problem što on bije ženu, nego je problem što će komšiluk o tome da priča. Znate, to je ta relacija trenutno Beograd-Brisel, Evropski parlament. Znate, nisu oni nama komšije? Samo malo. Nisu nikako komšije. Nisu. Zapravo najmanje dobri susedi. Te reči baš jesu komšije. Druga stvar, znate, može Vučić da ima percepciju da u životu mora sve da dobije. Recimo da, ne znam, da udari klincu od 10 godina bananu na košarkaškom terenu ili da igrajući, pokazujući svoje znanje bilijara kad omaši rupu da krišom ubaci onu kuglu rupu misleći da ga niko ne snima. Ali ne može tako da organizuje izbore sa tom istom fiks idejom da jedini ishod na tim izborima može biti njegova pobeda. O tome se radi. E sad, da vratimo na ono zbog čega smo se večeras okupili, a to je, dakle, mislim da je svima dosadila ta rasprava koja je trajala godinama unazad, ko je prava opozicija, ko je lažna opozicija, a ko je Vučićeva opozicija, a ko je projekat. I sad, kad bismo rekli, važno, nećemo o tome da razgovaramo, ali po vašem kriterijumu, prava opozicija u ovom času radi šta? Bori se za izborne uslove, za sve buduće izborne procese, zato što su izbori brutalno pokradeni i ono što mi trenutno imamo, kažem, to nisu demokratski izbori, to je jedna sistemska konstrukcija u kojoj Vučić namiče onoliko glasača koliko mu je potrebno na različitim mestima da bi dobio vlast. I evo, profesor Stanković navodi kao neka dva minimalna uslova koje za sada formulisao, izvolite. Pa da, ako mi dopustite, naravno, svih ovih pet je u redu. Sad postavlja se pitanje koliko je politički realno da se oni ostvare do sledećih izbora. Recimo, pozivanje na odgovornost ljudi koji su učestvovali u ovoj izbornoj krađi, teško je očekivati u uslovima kada su institucije ove zemlje kidnapovane, znate. Isto kao što će sigurno doći dan kada svi oni koji sprovode danas francusko-nemački plan, Ohridski aneks, moraće da daju svoj odgovor za krivično-pravnu odgovornost u tom smislu. Recimo, kada je reč o veriteljima, pa i to može da bude jedan od onih uslova koji se podvode pod ovu vrstu odgovornosti. Dakle, svi ovi uslovi su sasvim u redu, tu nema nikakve dileme, ali u smislu nekog koncepta političke borbe, treba ih možda, koliko god je to moguće, ne svesti na neki minimum. Ovo je zaista minimum u čemu ovi ljudi govore, minimum u demokratskim društvima. Ali da se onda nakon toga odluči. Da li ćemo pod takvim uslovima ili bez takvih uslova izlaziti na izbore, ali ako mene pitate pasivan bojkot u tom smislu koji zapravo nije alternativa. Šta, ali vi ste pominjali nešto što nije pasivan bojkot, nego nešto što je proaktivan bojkot. Šta to znači? Tako je. Pa to znači da podrazumevamo odgovarajuće metode zakonom utvrđene i garantovane. Ponavljam, da moje reči ne bi bile istrgnute iz konteksta. Postoje zakonom utvrđeni modaliteti građanske neposlušnosti onda kada ni jedna vrsta dijaloga u institucijama više nije moguća, onda kada nemate sagovornike koji žele da vas saslušaju u pogledu minimuma demokratskih procedura koje želite da ostvarite i koje su u krajnjoj liniji garantovane ustavom i zakonima ove zemlje. Da. Koji su to konkretno modaliteti? Možda nije pristojno izlaziti sada sa tim u javnost dok to sve ne bude precizirano između novog DSS-a i onog drugog krila opozicije. E sad, Milice, vi ste u nekom trenutku intervenisali pa ste govorili a zašto to niste tražili pred izbore. Ali okej, ajmo sad da vidimo. Zašto smo mi 2020. Ali evo nas sada u jednoj situaciji novoj i evo nas sada u situaciji gde, evo da ne kažemo da je izvesno, ali velike su šanse da će biti ponovljeni izbori. Da li zavetnici podržavaju sada ove zahteve koje daje Proglas, koje
taj novi DSS. Dakle, da li podržavate zahtev da se otvore birački spiskovi i da se naprave novi i neki koji zaista održavaju stvarnost? Ponovit ću i ono što sam na početku rekla. Podržavam apsolutno sve one predloge koji se adresiraju na institucije Republike Srbije. Podržavam otvaranje dijaloga političkih aktera na srpskoj političkoj sceni, gde ćemo ostaviti našu ostrašćenost po strani, razgovarati o tome možemo li u našoj kući da se ponašamo pristojnije ili ćemo negirati da ovde postoje institucije i pružiti kao građanima alternativu šta? Puč, revoluciju, okay, neposlušnost, blokadu. Jednostavno, predati državu na tacni i prizivati strani intervencionizam da oni reše kako da treba da izgledaju otvaranje biračkih spiskova. Podržavam apsolutno, ja ne vidim zašto je to sporno. Ja smatram da je to pitanje koje je moralo biti i ranije otvoreno i da ukoliko nema razloga bilo šta da se krije, mislim da o tome treba da razgovaramo. Je li to vaš uslov da učestvujete na sledećim izborima? Gledajte, mi nikada nismo bili politička stranka koja se pozivala na bojkot i koja je se vodila politikom uslova. Mi smo išli politikom principa. Dakle, to će biti, to je bilo i to će biti i sada. Okay. U ovom času, ako me pitate da li ćemo izaći na izbore, apsolutno ćemo izaći i mi se za izbore pripremamo. Mm-hmm. I tu nema razgovora oko toga. Ali ovde je došlo do potpune greške u koracima. Dakle, neko je odmah posle izbora nastojao da izmesti kritiku van granica naše zemlje i da od istog Evropskog parlamenta, koji je recimo 2022. godine usvojio rezoluciju protiv Srpske pravoslavne crkve, koja se... Zato što vozite ali jako priču negde... Ne vozim ja nigde priču, ja baš gađam u metu, ali očigledno je to problem. Gađam, zato što... Predsednik Republike momentalno posle izbora rekao da su to najpošteniji, najdemokratskiji izbori ikad. Ja smatram da postoje mehanizmi da se dokaže suprotno ukoliko suprotno tvrdite da jeste, je li tako? Gde? Dakle, ne možete, ali ne možete pozvati građane da ulože prigovore, da biste vi postavili Ustavnom sudu niz dokaza, nakon toga saopštiti da su rokovi istekli i da će umesto žalbi Ustavnom sudu dobiti film o izbornoj krađi. Pa čekajte, ćemo mi da gledamo predstavu o izbornoj krađi na bioskopskim platnima, jer će postojati mogućnost, ne znam, onog binžovanja, pa da vidimo da Ustavni sud skine sve epizode. Kao što znate, Proglas nije učesnik. Nema niko. Nemojte da pravimo parodiju od države Srbije. Pa nije sigurno napravio ni dovoljni novi DSS. Čekajte, vi znate sami koliko pravi parodiju, pravi se parodija. Pa pravi se parodija, a prizivaju se. I kad ja kažem Evropski parlament, vi svi skočite kao da je Evropski parlament sveta krava. Za mene nije. Za mene je Evropski parlament, odmah da vam kažem. Ne, tema nije Evropski parlament. Tema je i tehnika. Tema je tužilaštvo koje ne reaguje na arenu. Što smo se žalili? Tužilaštvo koje poslužbeno i gospodine Stanković, predstavnik stranke Evroskeptične, zalažete se? Niko, ajde ovako. Čekajte, odgovorite direktno. Može neko od vas da stane. Zato što vi ne dozvoljavate da se postave ključna suštinska pitanja. Pravdu. Ko ide iz Novog DSS-a? Kada je Srbija dobila pravdu u Briselu? Milice, stvarno se zaustavite. Osudite to. Milice, zaustavite se. Izvolite. Nema razloga da na taj način razgovaram. Kako drugčije? Pa tužilaštvo je obavezno da reaguje onoga trenutka kada na bilo koji način dobije saznanje o bilo kojoj nepravilnosti, odnosno o nečemu što predstavlja osnovu izvršenja krivičnog dela. Je li na televiziji bio snimak gde se pred očima gospodina Ljajića jedan čovek ubacuje tri glasačka listića u birački u kutiju za glasanje? Je li bio snimak gde su ljudi, predstavnici izvršne vlasti iz Republike Srpske, glasali na lokalnim izborima u Beogradu? Pa šta je sad još potrebno kao dokaz? Ne razumem. Je li to moguće po zakonu ili nije moguće? I mi onda sad, uprko svemu tome, čujemo neka... Po kom zakonu? I ja imam predlog kako to da se reši. Kako je moguće da postoje dva prebivališta? Prebivalište je centar život... Pa to nema veze sa prebivalištem. Čekajte. Pogrešili ste što niste pravni. Ajte da vidimo. Dakle, hoće da čujem profesora Stankovića do kraja. Prebivalište predstavlja centar životnih aktivnosti jednog lica, profesionalnih, ekonomskih, tamo gde svako veče ide kući da spava, ujutru se budi, ide na posao, vodi dete u vrtić, školu i tako dalje. Ne možete da imate dva prebivališta, nemoguće je. Kao što prema prirodnim zakonima ne možete u isto vreme da budete na dva različita mesta.
I onda imate ljude koji de facto žive u Republici Srpskoj i imaju pravo da glasaju na republičkim izborima jer su državljani Republike Srbije, ali nemaju pravo da glasaju na gradskim izborima jer nemaju prebivalište u gradu Beogradu. Imaju boravište, ne mogu da glasaju na lokalnim. Ma govorimo o prebivalištu, gospođo Stamenkovski. Ja govorim, slušajte. Da, evo, sad ste lepo usvojili ste tu, usvojili ste lepo tu retoriku vladajuće strane. Nisam usvojila retoriku. Pa jeste, usvojili ste. Pa pitanje je kako su dobili. Pa šta je vaša retorika? Retorika Dušana... Pa čekajte, Teodorovića, da se zabrani ulazak. Kako su dobili prebivalište bez zakonskog osnova? Eto, tome strane. Ja imam breš... Ja sam vam predložila, evo sad... A što se samo... Čekajte, dozvolite da kažem. Ajde, zamislite sad da recimo... Ja predlažem vrlo konstruktivnu stvar. Zamislite suprotnu situaciju da... Ne znam, Bošnjaci iz Srbije su prijavljeni negde... A čekajte, molim vas, a kako... Ne znam, Rogatici, u Laktašima, u Loparima, pa, i glasaju tamo za SDA i menjaju političku... Ko se žalio protiv pasivizacije adresa u rezoluciji Evropskog parlamenta? Da li stoji pasivizacija adresa nešto što osuđuje Evropski parlament u rezoluciji? Ja stoji ili ne stoji? Ajde ovako da se još jednom vratimo na taj Evropski parlament. Do Evropskog parlamenta je došlo tako što je vlada Republike Srbije pozvala OEBS, posmatračku misiju ODIR-a. Posmatračka misija ODIR-a je ustanovila to što je ustanovila, to je pokrenulo celu priču i završilo u Evropskom parlamentu. I sad će izaći izveštaj ODIR-a koji će potvrditi da u ovoj državi nema slobodnih i poštenih izbora. Ja nisam tako vama možda sada odgovara, ne, pošto ste naravno pretrčali na drugu stranu, vama ja, pa sad ja odgovara. Ma ja niste... nikad ne mogu da budem kao novi DSS sa Biljanom Stojković i Pavlom Grbovićem na istoj strani, jer naši ideološki jazivi su ogromni. Ma vi ste, vi ste na strani... Ja sam uvek to tvrdila. Vi ste sada na strani vlasti, ja i to je to. Molim vas. Pa vi ste da tvrdili sada ne da nema saradnje sa Aleksandrom Vučićem, pa sad vidimo da ipak ima saradnje. Ja nikada to nisam rekla, upravo sam rekla... Tvrdili ste na sastanku zbog čega nije došlo do dogovora. Ja sam rekla da nema saradnje sa onima koji će omogućiti primjenu francusko-nemačkog plana. A eto, primenjuje Aleksandar Vučić, rekao sam u ponedeljak. Da li ste vi umeđu vremenu imate neka nova saznanja i da li ste odustali? Ne, da li više ne verujete i ne stojite iza stava da je Aleksandar Vučić prihvatio francusko-nemački plan? Aleksandar Vučić je prihvatio francusko-nemački plan kao okvir za pregovore i u okviru... Isprovodi ga, on sam rekao. Molim vas, sad ću reći šta je ključna stvar. Ja uopšte ne bežim od toga. Šta ima da vidi govoriti kad je on rekao da ga sprovodi? Moje mišljenje o francusko-nemačkom planu se ni za joto nije promenilo. Moja uverenja su da aktuelna vlast je napravila jedan iskorak ka izlasku iz onoga što je bila dosadašnja praksa. Ja to pozdravljam. Znači, nije više krah politika. Bude li suprotno, ja to neću pozdraviti. I tu nema razgovora. Šta se dogodilo 10. novembra kad ste ovdje sedeli? Ja ne želim. Kao što sam rekla, Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija je značajan iskorak koji ja pozdravljam. Da je bilo suprotno, da je Srbija sabila glavu u pesak i čutala dok se ukida dinar i dok se progone Srbi sa Kosova i Metohije, ja to ne bih mogla da podržim. Ali ja ne želim da svoj politički profit gradim na propasti svoje zemlje i da priželjkujem krah svoje zemlje. Je li propast jedne zemlje ukoliko u njoj vlada diktatura, autokratija, krađa, manipulacija, gušenje medija? Da li je to propast jedne zemlje? Ne, ne. Institucije ove koje... A Rot koji kaže da Kurti sprovodi vladavinu prava na Kosovo i Metohiji? Je li Rot taj medijator koji će utvrditi stanje Srbije? Ne, nego vi nekada kao opozicija kada ste govorili o Aleksandru Vučiću kao čoveku koji je razorio sve institucije. Niti za jednog predsjednika Republike Srbije nisam rekla da je diktator. Niti da je utopak. Ne, ne, da je razorio institucije. Nikada, nikada. Smatram da institucije treba da obnavljamo. Smatram, i rekla sam sledeću stvar, da nije Srbija jedan šalter. Da moramo da obnovimo integritet vlade Republike Srbije. Da ne mogu svi problemi da se rešavaju na Andrićevom vencu gde građani iščekuju podršku sa te adrese. To sam rekla. To je bila moja suštinska poruka u kampanji. Da je neophodno da vratimo funkcionalnost vlade Republike Srbije. Ok, ovako. Da li je ovo vaša izjava? Formiranje novog pokreta je samo očajnički pokušaj predsjednika države da za svoju katastrofalnu spoljnu politiku dobije što širu podršku javnosti. Znajte da to nije nikakav narodni pokret, samo pokret za odbranu rejtinga Aleksandra Vučića. Ovo se govori pre 11 meseci. Pre
mesec dana se kaže najava pokreta za narod i državu je revolucija na srpskoj političkoj sceni, od uvođenja višestranačkog sistema nije postao nacionalni konsensus i okupljanje oko nečeg zajedničkog i vi sada razgovarate intenzivno ulasku u pokret. Šta se desilo i kada je to prestao da bude očajnički pokušaj Aleksandra Vučića? Postojali su razgovori. Razgovori će sasvim sigurno biti pred nama. Oni neće biti laki. Mi imamo političke razlike. Minice, zašto to više nije očajnički pokušaj Aleksandra Vučića spasi svoj rejting, nego revolucionarna ideja kakva nikad nije bila? Da sam ja u Narodnoj skupštini Republike Srbije čvrsto branila pozicije očuvanja suvereniteta i teritorijalnog integriteta Republike Srbije. Šta se promenilo? Ništa se nije promenilo. Kako više nije očajnički nego revolucionarna ideja? U svim razgovorima sa predsednikom Republike o potencijalnoj saradnji bilo koje vrste će moj uslov biti i nadam se da oko toga neće biti dileme. Pregovorima. Koji je vaš politički kapital? Vi ste završili ispod cenzusa kao opoziciona partija i sad pregovarate da uđete u vlast. Jer vi razumete da to nema u normalnoj državi. To ima samo u ovoj... A što vas toliko boli? A zašto vas toliko to boli? Pa nemam ja ništa protiv. Zašto vas boli da patriotske snage dobiju? Pa neću ja lično profitirati. Pa hoćete, vi ćete profitirati. Meni ne treba lična apanaža. Naravno da ste doveli u zabludu i napravili budalama ljude koji su glasali za vašu listu, jer su glasali kao opozicioni birači, glasali su protiv Vučića da biste vi tri meseca kasnije sedeli u vlast. Ali nisu glasali da se uvedu sankcije Rusiji. I nisu glasali da se prizna nezavisnost Kosova. I nisu glasali da budem deo DOS-a 2. Svi birači, Srpske stranke zavetnici, jesu za promenu, ali ne za povratak na staro. I mi od promjena ne odustajemo. Glasali su, znate zašto su glasali? Evo sad ću vam reći zašto su glasali birači Srpske stranke zavetnici. Glasali su za to da Srbija dobije patriotske snage u izvršnoj vlasti, da može da sprovodi svoj program, da radi na srpskim integracijama u regionu. I to ćete mi sa 1,5% da radite. Prvo, nemamo 1,5%. Ako vas toliko stiši... Pa sa Derima 2,75. Ajde da vidimo koliko vi imate bez POKS-a, onda nemate cenzus. Nikakav. Znači, ostanite onda i vi, ako ćemo tako da računamo. Dobro, mi prešli cenzus. Ali kada smo išli samostalno na izbore, mi smo ostvarili svoj parlamentarni status. To je sve sjajno, ali vi sad hoćete da namećete uslove kao van parlamentarna stranka. Kako? Molim vas, znači, dozvolite. Pre svega, mandatar za sastav vlade je taj koji ima puni legitimitet da odlučuje ko će u toj vladi sedeti. Ja o tome ni sa kim nisam razgovarala, niti je ministarska fotelja bilo koji predmet mojih razgovora u proteklom periodu. Kada to bude i ako bude, ja ću o tome javnost blagovremeno da obavestim. Ja sam od svoje stranke, profesore, molim vas, dozvolite. Da se meni pravdate, meni je drago što ćete vi biti ministarka. Dakle, Milice, evo da završite. Ja sam dobila podršku svoje političke stranke. Svoju ličnu ambiciju zadovoljiti. Samo to nema veze sa političkom... Moja politička ambicija nikada neće biti van ambicija mojih nacionalnih ciljeva. Nikada. Ja sam dobila poverenje svoje političke stranke posle izbora. Posle izbora, na Skupštini gde je prisustvalo 500 delegata, posle izbora, da nastavim da rukovodim političkom strankom, imam pun legitimitet da to radim. I da vidimo šta je, po vašem mišljenju, bio najjači utisak protekle nedelje. Idemo na mesto broj 1. Dakle, nekada nije bilo dileme da kada izgovorite da li je moguće da na kraju te rečenice stoji znak pitanja. I čini mi se da smo umeđu vremenu dotle došli da za mnoge stvari više nema znak pitanja da li je moguće i tu stoji tačka da moguće je. I moguće je da smo na kraju ove nedelje čuli da je u osnovnoj školi Ribnikar pronađen nož u torbi jednog dečaka. Hajmo da vidimo kako je izgledala reakcija Ministarstva unutrašnjih poslova, a kako ministarke prosvete predlog broj 1. Nakon što je danas oko 10.35 časova školskom policajcu osnovne škole Vladislav Ribnikar u Beogradu prijavljeno da učenik 8. razreda ima nož u rancu, isti učenik je odmah pronađen i doveden kod direktora navedene škole. Školski policajac je u prisustvu direktora pronašao nož za koji je učenik negirao da je njegov. Niko nije povređen, niti je učenik ikome pretio. Svi učenici osnovne škole Vladislav Ribnikar su bezbedni. Odmah po saznanju u školu se uputila i ministarka prosvete Slavica Đukić-Dejanović.
Kaže da tek predstoji istraga šta se tačno dogodilo. Bilo bi dobro da u startu ne stigmatizujemo jedno dete, jer još uvek ne znamo da li je nož ubačen, da li je to dete u čijem rancu ponelo taj nož. Dakle, nije baš to tako jednostavno. Da je jednostavno, ne bih ja od vas krila činjenice. Nije jednostavno, prošlo je od petka do danas tri dana, mi nismo čuli šta su činjenice i idemo sada na predlog broj dva, dakle jedan sasvim nejasni ponedeljak, mi nemamo pojma šta se dogodilo i sad možemo da biramo u odnosu na to kakav koji ima utisak, je li opozicija pobedila, da li su uspeli da izdejstvuju da ne bude konstituisana Skupština grada Beograda ili se desilo nešto treće. Što se mene tiče, ostaće zapamćena rečenica predsjednika Srbije koji kaže: molio sam Anu Šapića i Vučevića da ne budemo lopovi. Predlog broj 2. Dakle, ono koliko sam ja obavešten, mi imamo većinu u ovom trenutku. Imate? Apsolutno. Za Beograd? Za Beograd. Dobro. Mi imamo većinu. Ja znam da mi imamo većinu koja je više nego legalna, čak i delimično legitimna u ovom trenutku, zato što deo ljudi, čak sa njihovim imenom su izlazila ta lista, za koje verujem da bi podržali ovu stranu, ali to nije apsolutni legitimitet. Ja ne želim, i molio sam tu i Aleksandra, Janu i Miloša i sve, ne želim da mi budemo lopovi koji kradu biračku volju kao što su oni ukrali biračku volju 2008. godine, kao što su pokušali da ukradu i 2012. godine i tako dalje. Dakle, nećete sa nekoliko Nestorovićevih poslanika koji pretpostavljam da bi mogli... Ne, ima i drugih. Pa da, ali ima i drugih. Ima i drugih. Ne samo sa njegove liste. Pa naravno. Ima i drugih. Nikakav problem... A zašto bih to govorio? Neki će reći, neki neće. Zašto bih to govorio? Se pusti da završim pa nastavi predstavu posle. Da važi? Ajde. Dobro, to znam. Ajde. Dakle, tebe nije sramota. Pijanduro jedna, kako tebe nije sramota? Čekaj, nema. Ajde polako. Ajde polako. Polako. Lopotine, ukažete iz našeg volja. Polako. Polako. Kako ste se namontirali? Jel možemo? Evo, želeo bih danas da se obratim u ime svih oni koji su ovde i oni koji nisu. Mi smo jutros svi se evidentirali, stvorili uslove za ono što je neophodno da se održi ova skupština koja je zakazana u skladu sa terminima koje propisuje zakon. Termin je bio 21. februar, ona je zakazana za 19. I mi ćemo danas tu skupštinu otvoriti. Ono što se sada događa jeste da je 43 odbornika iz redova koalicije Srbija protiv nasilja stalo naspram govornice i očigledno nemaju nameru odavde da se pomere. Oni nose transparente, krađa neće proći, pokrali ste izbore, Beograd vas neće. Upravo smo dobili informaciju, u sali je Toma Fila, odbornik iz redova Socijalističke partije Srbije, saopštio da se sednica odlaže za 1. mart. Danas ste videli da je najavljeno da će sednici sa njihove strane prisustvovati 60 odbornika, dakle, ali to je samo najavljeno. Mi te odbornike nismo videli u sali, u salu niko nije ušao i niko nije došao tu da pokaže da li oni imaju ili nemaju većinu, što dakle evidentno ukazuje na to da oni većinu u gradu Beogradu nemaju. Izbori su pokradeni, izbori moraju biti ponovljeni u demokratskim uslovima i ovo što smo danas videli samo je dokaz svega toga, kao i dokaz da je ova naša borba kako pred izbore, tokom izbornog dana i sve ovo iza što smo radili dala rezultate i ovo je danas jedna velika pobeda opozicije. Hvala. Oni proglašavaju pobedu, dođu tamo magarci jedni, ne znam kako bi ih nazvao, mentalači, to kažu u Čačku, znate, za takve likove. Dođu, uzmu neke papiriće, stanu tamo na mesto predsedavajućeg, da se treba da sedi predsedavajući rukovodstvo Skupštine grada Beograda i oni su kao nešto pobedili. Oni su kao nekog pobedili.
I uvek ih nekako Vučić taj prevesla. E, ukoliko niste razumeli šta se to dogodilo i zašto je Aleksandar Šapić najavio da su svi tu, da su se evidentirali i kako se desilo da 3 minuta kasnije se odlučuje da nema sednice, ne morate sad vi da nagađate, jer će sve lepo da vam objasni u predlogu broj 3 gospodin Toma Fila. Slušamo objašnjenje. Fila, šta nam je pokazao jučerašnji dan? Da li je sada izvesno da Srpska napredna stranka i koalicija pređašnja nema većinu u gradskom parlamentu? Pa mi imamo većinu. Pa zašto niste sastavili vlast? Pa zato što nismo hteli. Zašto niste hteli? Ne, da vam objasnim nešto. Većina postoji. Znači, 56 mi imamo. Sa ova dva odbegla? Ne, to vam nisam rekao. Pa sa kim onda imate? Pa ne znam. Pa shvatate koja je nelogičnost? Pa nije samo dva, nego 4. Uporno slušamo od... Hajde, izvolite. A neću da vam kažem ime. Evo imena, jel mogu da vam ne kažem ime? Neću da vam kažem imena, ali jednostavno SNS je odlučio da cela lista Nestorovićeva pređe ili da ne pređe. Ako neće da pređe, imamo 1. marta konstataciju da će biti novi izbor. Ukoliko 19. februara gospodin Nestorović kaže ne, to nije opcija, šta će se onda promeniti za 10 dana? Ništa se neće promeniti ako ostane Nestorović pri tom. A zašto čekamo onda? Ne znam. SNS nam je saopštio preko Šapića i preko koga, ne samo odavde, da još jedan put pokušaju da pregovaraju sa profesorom Nestorovićem. Da im date, kako je vaš rekao profesor, šestocifrene cifre. Znači, to 100.000 otprilike evra. Pa može da bude i 900.000. Može i 999 može da bude. Oprostite, da, sad vas pitan kao advokata i pravnika, upravo za tu izjavu profesora Nestorovića, je li tad moralo da reaguje tužilaštvo? Ne, zašto bi. Ako niste razumeli šta je smisao i šta se čeka i zašto se čeka Nestorović, stiže odgovor u predlogu broj 4. Aleksandar Šapić ima odgovor u predlogu broj 4. Ali, gospodine Šapiću, vi kažete, bilo je jasno da Nestorović neće i razgovora sa njim nije bilo. Pošto je bilo jasno... Nisam uopšte to rekao, kako ste sad izmislili? Rekli ste posle proglašenja rezultata da je, rekli ste da nijednom niste imali pokušaj, niti ste imali sastanke sa Branimirom Nestorovićem. Samo sam rekao da se nije javio, što nisam rekao, jasno je da on neće i da sa njim. To nisam izgovorio. Hajde da pojasnimo, ja sam shvatila da ste rekli da je bilo jasno da Nestorović neće sa vam. Nije, uopšte to nisam rekao, evo vratite emisiju, to nisam izgovorio. Vi ste me nekoliko puta pitali da li ste razgovarali. A vi ste rekli nije se javio. Tako je, nisam rekao da je jasno. A vi se njemu niste javljali. Mi smo javni poziv uputili, zato sam rekao neće biti tajno. Javno smo pozvali sve, neki su se javili, gospodine Storović nije i mi smo ostavili još 10 dana da se on javi. Sad kad ste to pojasnili, šta može da se, pošto se od trenutka proglašenja 10. januara rezultata do 19. februara. Vama Nestorović nije javio, vi njega ste zvali javno. Zašto karikirate? Ne, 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 pa kažete da se on vama... Ne karikira, mi nemojte sad, ajde sad da... Ružno je to što radite, imate potrebe stalno da prevodite moje reči sa srpskom. Od 10. januara se vama Nestorović nije javio. Vi se njemu obraćate javno. Šta navodi... Opet ponavljam, nema potrebe da vi sumirate moje reči. Šta navodi... Šta navodi na zaključak... Šta navodi na zaključak... Šta navodi na zaključak... Ja pričam srpski, ne pričam holandski. Na mestu broj 5, umesto svih analiza, šta je to mi, čiji je to projekat i tako dalje, ja mislim da odgovor sledi bez komentara u predlogu broj 5. Meni je žao što sam ja njih međusobno i upoznao. Oni su bili gosti. Ti si nas formirao ispred DBA, nemoj sad. Čekaj, juče su... Smo se zvali Happy Koalicija. Dobro, ali tebi su juče rekli da si ti neuspeli projekat
posle Šešelja državne bezbednosti. Da je Šešelj uspešni projekat od tebe, a ti si neuspešan. I onda si... Ako misliš po kilaži, da. Ali si onda otišao gde ste bili juče u Lazarevcu i onda si dao neku izjavu da ne bude da si projekat državne bezbednosti, Vučića, ne znam koga. Ali ja vas nisam puštao u predizbornoj kampanji. To je tačno. E sad, ja sam rekao, neću da se više mešam u politiku. Zabranit ću Nestorovića i njegovu dvorsku svitu. Neću da imam problem sa državom, sa vlastima. A onda me Ivica Dačić u poslednjem danu pred predizbornu kampanju napao da će njegova deca biti gladna, jer će dobiti manje od 10% i da će njegovi da ga smene i da sam ja, eto, igram se neovlašćeno kao duboka država i izmišljam tamo nekakvog Nestorovića. Iako je on tebi nudio koaliciju nekoliko puta. Jeste, da, pa nudio mi da budem nosilac liste SPS-a, ali dobro, znaš, misli, sve to što kaže, to je deo života, znaš. Ni 10 miliona, ni pola miliona. Gdje ste njega našli? Pa u hotelnostima. Da sam neka vlast, ja bi to zabranio. Tu se skuplja, radi sve. Vidim tu kakav se ulo skuplja. Na mestu broj 6 za proteklu nedelju gledamo burne reakcije na minimalne uslove proglasa, predlog broj 6. A ovo što sam slušao, ova lupetanja ovih stručnjaka pre neki dan o tome šta su uslovi, ne znam šta sve. E, da. Ti ljudi, samo sekundu. Ti ljudi su rekli uvid u birački spisak. Evo vam ljudi uvid u birački spisak. Imate, radite šta hoćete s biračkim spisak. Vi imate onaj zahtev proglasa. Pa tamo se kaže, recimo pod jedan, kaže potpuni uvid u biračke spiskove da se naprave čisti i tačni birački spiskovi. Birački spiskovi pa čisti, tačni, na sajtu stoje. Overa potpisa za kandidaturu samo kod notara i u sud. Odlično, jedva čekam. Da se svi, da sve izborne liste moraju sve potpise podrške da overe samo u sudu i samo kod notara. Pa to je odlično. To je fenomenalan zahtjev. Ovo četvrto, medijski pluralizam. Jel to misle na N1 i Novu S? Kaže, medijski pluralizam. Dobro, pa gde ćete više? Jer mislite je N1 i Nova S. Kaže da je, preskočili ste treći. Da taj. Preskočio sam zato što se sve svodi na to treće. I to je stavljeno da bude treće, da bi bilo u sendviču i da bi ljudi manje primetili da je to najvažnije. Pa to je suština svega. Da ni jedna lista ne sme da se zove Aleksandar Vučić. I vi svi znate, i svi vi novinari znate da je to jedini razlog zbog čega su ovu budalaštinu pisali, još se skupili tamo visoko umni. Ja jedino znam pa da je ovako, to najdosledniji, da se zato što se stalo... Pa se ovako nalakte, pa sad kao mnogo pametno nešto govore. Govori onaj stručnjak sa pravnog fakulteta što kaže kako mu je mala plata i kako teško žive. Polako, polako. Pošto ima 100 i nešto hiljada platu. Ja pitam ga da vam kaže kolika su mu primanja u bednoj Srbiji. Pa neka kaže građanima Srbije. Dođe onaj Jovanović, onaj sa pravnog fakulteta, koji mnogo mu je loše, a pitajte ga koliki su mu prihodi na pravnom fakultetu. Onesvestit ćete se. Kad bi naši gledalci znali koliki su njemu prihodi, on namjerno kaže moja plata 100.000. Ne, koliki su ti prihodi, autorski honorari i tako dalje. Onesvestili bi se naši gledalci kad bi znali koliki su prihodi. Ja znam, ali to je podatak koji se ne objavljuje. Evo, pozivam njega da kaže. Nego, profesore, kako to tako teško živiš u toj bednoj Srbiji koja ne poštuje profesore? Pa samo da mi objasni koliko mu je teško. I ajmo na sport, predlog broj 7. Crno-bela tribina skandirala je protiv predsednika Srbije. Crveno-bela je istakla transparent na kome je pisalo Željko Obradović, državni projekat. Od trenutka sam došao, krenula je ta neka priča o Partizanu kao državnom projektu. Znači, veća laž nije izgovorena. Veća laž i neistina nije izgovorena. Mora biti da je sve obrnuto. I vreme je da se kaže. I ja apelujem na ljude iz mog kluba da izađu sa podacima i da se vidi tačno, crno na belo, kako smo mi to
državni projekat. Ja mogao sam da se osmehujem i smejem na gluposti koje smo slušali od onih koji bi trebalo da budu mnogo ozbiljniji i odgovorniji. Zato što je ovo jedan odvratan napad na državu koji se događa svaki dan. Ne samo od ovog čovjeka, već i od mnogih drugih. Da vam sad ponovim. Postojali ne bi bez države. I nemoj da vas lažu da su uspešni. Od svih onih velikih akcija skupljanja para za poreze, dinara nisu uplatili. Samo da to imate u vidu. I to vam životom garantujem, jer znam tačno. Vučić kriv. Vučić peder. E vidite, a znate zašto oni to smeju da kažu i zašto to smeju da rade? I zašto sam samo ja peder? Slučajno nisam, moram da ih razočaram. Ne mislim da je to najveći problem u društvu. Zato što sam jedini koji smem da im se suprotstavim svima i da kažem narodu istinu. Ne živeti u laži, to je ime eseja Aleksandra Solženjicina. Hajmo da vidimo dve rečenice za kraj ove nedelje. Predlog broj 8. Nasilje nalazi svoje jedino utočište u laži, a laž svoju jedinu podršku u nasilju. Svaki čovek koji je izabrao nasilje kao sredstvo neupitno mora izabrati laž kao pravilo, pisao je Solženjicin. Izvolite, dobro veče. Dobro veče, Luka, pored telefona. Izvolite. Glasao bih za predlog broj 2. S obzirom da se radi o beogradskim izborima, o tome da li ima vladajuća stranka trenutno većinu ili ne, i razlog zbog čega sam se opredelio da glasam za ovaj predlog jeste svakako zato što smatram da je veoma bitno kako za građane Beograda, tako i za građane čitave Srbije. Šta? Čitava ova tema, da li ima većine ili nema, i sam taj izborni proces, pa ukoliko dozvoljavate i ukoliko želite, voleo bih da prodiskutujemo malo o tome. Ajmo da vidimo, možete kratko. I ne znam, može, nije nikakav problem. Pa, bit ću što kraći. Ono što je moj utisak jeste da je opozicija poprilično iskoristila i tragediju Ribnikaru. Čitav ovaj proces izborni je bio malo, da kažem, neprimeren za političke aktere iz strane opozicije, i sva ta priča o kupovini glasova, o fantomskim biračima i slično, mislim da pada u vodu, jer nema kako ni pravnog osnova, tako ni ovako, da kažem, ljudskog osnova da se tako nešto priča. Kako mislite ljudskog osnova? Ne? Pa, ajde, držat ću se najviše ovoga pravnog, što možemo da spojimo i sa ljudske strane. Sva ta priča i spinovanje o kupovini glasova i slično, mislim da su i vaši gosti kao profesori pravnog fakulteta veoma svesni da nije bilo nikakve zloupotrebe bilo kog opšteg pravnog akta i slično. Iz prostog razloga što mi imamo jedan dokument koji se zove ugovor o dvojnom državljanstvu, koji je skupljen još, koji je zapravo stupio na snagu 15. maja 2003. godine, a po zakonu o prebivalištu, tu mogu da kažem da imamo jednu zapravo, u Srbiji zakon o prebivalištu važi samo na teritoriji Republike Srbije. Sa druge strane imamo zakon o prebivalištu, na primjer, pošto znam da se vodi polemika o fantomskim, takozvanim fantomskim biračima iz Republike Srpske, ipak tu važi zakon Bosne i Hercegovine i Republike Srpske. Dobro. Tako da, pa evo samo ako mogu da završim. Mislim da, ja se izvinjavam, može da, naravno, svako ko ima dvojno državljanstvo ima pravo da glasa i da bude biran i da bira. Tako da mislim da o tim nekim stvarima nema nikakve dileme da li je bilo neke krađe glasova i slično. Pritom, posmatrači koji su bili iz redova i opozicije, ali nezavisni, takozvani iz
redovan raznih međunarodnih organizacija, s obzirom da nisu uložili ni jedan prigovor, ni jednu žalbu i slično, oni tim stvarima jednostavno dokazuju da nije bilo te krađe. Da, razumeli smo. Hvala vam najlepše. Laku noć. Te visoko se vine, Blaženka sine, Blaženka sine, u magli zabluda vješ što se krijem, Blaženka sine. Izvolite, dobro veče. Halo, dobro veče, Filip iz Zrenjanina telefona. Izvolite. Htio bih prvo da glasam za predlog da gospodin Marić objašnjava sve o gospodinu Nestoroviću. Mm-hmm. Ovo, tako da tu više ne bi ništa se zadržavao kod tog utiska, sve objašnjeno. Ovaj, da bi se osvrnuo, samo kažem da mi je drago što ste me uključili u ovu emisiju, smatram da će biti jedna od posljednjih, jedna od posljednjih gostovanja gospođe Milice, ovaj, pošto sad, znate kako kad uđe u SNS priču, ne može više gostiti kod vas, tako da, eto, bar smo prisustvovali jednom dragom momentu. A njena politika se samo uništila svakako kad nije potpisala taj dogovor o desnoj strani ovaj spektra da se ujedini. I htio bih samo da kažem što se već tiče izbora. Ovaj, mislim da je glavna stvar koju opozicija treba da uradi vezano za izbore je da traži da se ponovo svi izbori na lokalu održavaju u jednom danu u svim lokalima, jer oni su sad podelili državu. To je jedan od zahteva Proglasa. Da, ali da bude konkretno, znači uvek da ne bi mogli da dele građane iz jednog grada u drugi naše, vezano za Republiku Srpsku, oni to mogu da iskontrolišu ako se bolje kontroliš. Dobro. Eto, toliko od mene. Hvala vam. Hvala. Hvala. Mrežom statistike hvata za jaja, Blaženka sine, Blaženka sine, lancem podataka okiva jaja, Blaženka sine. Izvolite, dobroveče. Hello? Izvolite, dobroveče. Pomaže Bog. Bog vam pomaže. Jedini on može da nam pripomogne ukoliko ovaj bude to dozvolio. Nebojša Vračanski kraj telefona. I glasam za pobusani ponedeljak, iako su noževi vrlo aktuelni po Beogradu zadnji par dana, a Solženjicin i tekako je ubo u metu. Moram da vam kažem da mi nije jasno kako bi odreagovao ovaj iz pobusanog ponedeljka da je čuo onoga iz 2012. godine kad je rekao jedan jedini glas. Ako je ukraden, izbori se poništavaju. A što se tiče gospođe Milice, za koju sam ne samo ja, nego cijela moja porodica, još 9 moji prijatelja glasali, samo da kažem, ja veću transformaciju za 80 godina života niti sam pročitao, niti sam video. Ja sam, gospođo Milić, onaj koji je prišao između vas i Obradovića na jednom od vaših mitinga i rekao, a val vam vera ženo koja vi imate, pa rekao, šta, ne petlju? Vi ste veći muško od svih nas. Kad ćemo dole na Kosovo? Ona kaže, prvo moramo njega da smenimo. I sad ja ostajem u dilemi. U stvari odgovor je vrlo jasan. Narod politiku, za politiku kaže da je kurva. Sve mi je jasno. Moram da uzmem lek da bi se smirio. Jednostavno, ništa mi nije jasno. Gledam emisiju i okrećem se sa 80 godina. Ne mogu da shvatim da to može da se desi. Hvala vam. Hvala vam. Laku noć. U magli zabluda vješ što se krijem, Blaženka sine, Blaženka sine, svoje skrivene snove. Izvolite, dobroveče. Če? Izvolite. Od svih predloga koje ste večeras ponudili, ja bih odabrao ovaj, je li to bilo pod brojem 5, kad su kod Marića bili gosti Nestorović i njegov. Jeste. Zato što u njihovim osmesima i načinu ponašanja vidim nešto što je neprimereno. Mm-hmm. Pozdravljam i vas i goste u studiju. I ako mi dozvolite samo da se obratim gospođi Milici Đurđević-Stamenkovski. Ali budite fini. O, naravno. Nije lako sa njom razgovarati jer ona je dama, ona je žena, ona je majka, ali prosto ona je političarka i moram da iznesem neko svoje mišljenje u svemu tome. Znači ništa lično prema njoj, ali moje duboko uverenje da njena politika i ono što ona zastupa i mnogi koji danas sebe nazivaju patriotima, mnogi, ne svi, nije patriotizam. Ja mislim da je to izdaja. Da je to izdaja svega naj,
plemenitijeg i najboljeg što je srpski narod imao u svojoj istoriji. Dobro. Hvala vam lepo i doviđenja. Hvala, laku noć. Izvolite, dobroveče. Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Izvolite. Ovde Milena, penzionisana učiteljica. Prvi put u životu sam dobila priliku da se javim direktno u Utisak. I jako sam sretna zbog toga. Ja sam bez dvoumljenja za Utisak broj 1. Jer sam penzionisan i učitelj. I ove rane, ovih roditelja koji su doživotno ranjeni i oni u Duboni i onom Malom Orešju, naplakala sam se gledajući stalno i čitajući sve što ti ljudi prolaze. I posebno sad, kao ljuta trava na ljutu ranu, je ova izjava naše ministarke. Jako mi je žao što ona kao jedna profesorka, doktorka, specijalista, nema malo više sluha za tu tragediju i da tako lakonski odgovori. To nije lako utvrditi. Pa kako nije lako utvrditi? Počeši od onog inspektora koji je dobio nagradu, što je onako, da kažem, ušepljeno objavio taj spisak, a ona ne može da, ona tvrdi da ne može da se utvrdi šta se desilo pre tri dana, četiri u školi i kako je došlo to noži. Ko je taj nož ona i kome pripada? Pa ti roditelji se svakog dana povređuju od onih koji bi trebalo zvanično da im pomognu. I hvala vam što sam ovo rekla. Svi su utisci dobri. Vama hvala što postojite. Pisala sam ponekad i poruke na internetu za vas, ali počastavljena sam što postoji ovakva emisija u Srbiji. Mnogo vam hvala. Mnogo vam hvala. U nadi i u životu. Hvala vam najljepše. Laku noć. U oblake mašte visoko se vine. Blaženka sine, Blaženka sine. U magli zavluda. Izvolite, dobroveče. Dobro večer, gospođo Olja, pozdrav vama i gospodi profesorima. Glasam za predlog broj 4, zapravo za napor gospođe Gojgić da dođe do reči i da kaže ono što je čula, a da joj se ustvrdi, koji vama večeras kad čitate citate, da to nije isti. Dobro. Ne znam kako bih objasnila, pošto sam beskonačno mnogo puta gledala u Skupštini izlaganja gospođe Đurđević-Stamenkovski, ova žena koja večeras sedi i ona žena koja je u Skupštini govorila, negde se ne susreću. Dobro, hvala na utisku, laku noć, prijetno. Doviđenja. Izvolite, dobroveče. Alo? Dobroveče, izvolite. Zora ovde pozdravlja vas sve. Glasam za predlog broj 1. Uh-huh. Ja sam baka dva đaka i kad ovako nešto čujem, zaista se, mislim, doživim jedan stres. Ako bih mogla par reći samo. Uh-huh. Za mene je najveći uspeh protekle godine ujedinjene opozicije i to što se posle izbora nisu raspali i što divno sarađuju sa novim DSS-om je jedna velika nada za mene. Njihov veliki uspeh je to što su Evropi dokazali da su izbori bili pokradeni. Htela bih samo jednu sugestiju njima. Ako pristanu na to, na kompromis sa Aleksandrom Vučićem, da se novi izbori održe, a da se ne kaže da su stari pokradeni, to će biti njihov veliki poraz i naš veliki poraz. Znači, novi izbori mogu da budu samo ako se kaže da su prethodni pokradeni. A šta vi mislite? Biti, koliko je to realno i koliko je to moguće? Sigla u temelju nove Srbije. Bez toga, znači, ako naprave kompromis sa lopovima, mi smo ugasili. Dobro. Hvala vam. Lako noć. To su bili gledalci i Minice. Dakle, da, dragocena su uključenja i pažljivo sam saslušala najpre kritike. Vreme pred nama pokazaće
zapravo da i Srpska stranka Zavetnici i ja lično ćemo nastaviti da dosledno zastupamo onu politiku oko koje smo se okupili. Ta ideja u svojoj srži ima očuvanje suvereniteta i teritorijalnog integriteta. Ta ideja u svojoj srži ima borbu za oživljavanje Srbije, za zaustavljanje odliva našeg stanovništva, za obnovu demografske strukture koja nam sugeriše da samo onda ukoliko nas bude bilo, neke stvari ćemo moći da menjamo. I naravno, ono što jeste esencija našeg programa je i saradnja sa Srbima u regionu, sa Srbima u dijaspori, kako bismo sprečili da bilo ko ikada spekuliše imaju li oni pravo u svojoj matici da biraju i da budu birani. I nikada ne sme da se desi da bilo ko sa različitih adresa pomene da zbog toga treba da im bude uskraćen ulazak na teritoriju Republike Srbije, protiv toga ću se boriti. Politika koju su Zavetnici zastupali će ostati apsolutno ista. Nikada nećemo dopustiti strani intervencionizam i nikada nećemo dozvoliti rastakanje suvereniteta naše zemlje. Okay, znači, sve državotvorne snage. Utisak je pogrešan da vi niste one iste osobe koje ovi ljudi pamte. Neka vreme bude najbolji sud. Dobro, ovaj gospodin koji... Ali ja verujem da u ovom času, nažalost, ja nisam želela polarizovanu srpsku političku scenu. Želela sam da imamo više pluralizma. Ali danas se Srbija podelila na dva bloka. Srpska stranka Zavetnici nikada neće biti u bloku sa onima koji su bacali kecelju na spomenik patrijarhu Pavlu, na onima koji idu u Brisel po apel i pomoć i nikada neće biti u koaliciji i savezu sa onima koji uvode sankcije i žele uvesti sankcije. Ali ko će biti u koaliciji sa onima koji su vam lepili plakate sa kečetom na glavi? To su moje lične borbe. Kako su to vaše lične borbe? Šta vi mislite? Ko je naručio? Da li su ti plakati mogli biti plaćeni, osmišljeni, izlepljeni, a da ih nije naručio jedan čovjek? Složit ćemo se i vi i ja da sasvim sigurno hajka koju je vlast vodila protiv mene nije bila ni malo lagodna. Ali meni je država iznad moje karijere, iznad moje političke stranke, iznad mog života na kraju kraja. I ukoliko svoje zemlje budem bila potrebna, lična sujeta i taština, neće biti ta koja će me opredeliti. Kad vas neko proziva Kurtijevom saradnicom, to je sujeta. To je besmislica. I to svi znaju da je besmislica. To je baš najveći utisak. I oni koji su to tvrdili znaju, a ja sam na to uvek ubojito odgovorila. I kao što i danas odgovaram čvrstinom argumenata, tako sam to činila i tada. I jedan od gledalaca je primetio da li ću nastaviti da dolazim u vašu emisiju uvek kada me budete pozvali, bez obzira kako poredak u studiju bude izgledao, jer ne manjka mi političke hrabrosti za to, ne zato što sam hrabrija od drugih, već zato što verujem zaista ono što pričam, živim za ovu ideju i nikada i ni po koju cenu neću odustati od nje. Dobro. A ako je neko iskopao rov na srpskoj političkoj sceni, i ako neko misli da je ovo odlazak u četnike 45. godine, verujte, ja sam spremna da gledam u lice onima koji pucaju iz streljačkog stroja i da stradam za svoju ideju i ne priklanjam se na osnovu rezultata na političkim izborima, nego na osnovu svojih uverenja. Dobro, i sad bi neko rekao, ok, ukoliko je ta ideja da uđete u vlast, očigledno ste spremni da stradate za tu svoju zalasku, ideju i čak da uđete da vlast u vlast na zalasku, ja neću nikada biti deo DOS-a 2 i DOS nije moja politička opcija. Šta je najjači utisak od ovoga što smo videli? Minici. Mene ste pitali, oprostite. Znači, utisak za mene je napad na srpsku decu na Kosovo i Metohiji koji ovde nije uvršten, ali ništa manje brige nema ni za naše mališane u osnovnoj školi Ribnikar. I ja sam apelovala i prethodnih dana da se izmeni ovaj pravilnik u kojem se dodatno razvlašćuju naši prosvetni radnici, to je sramota. Ne mogu oni biti pod takvom presijom i pod tolikim pritiskom, pa čak ni roditelja. Oni su kompetentni da ocenjuju đake i da vode računa o obrazovnom sistemu i najmanje što je sada potrebno jeste da se dodatni pritisak vrši na njih različitim pravilnicima, jer ljudi nam iz prosvete odlaze, a oni su najveće blago jer prosveta je investicija. I vrlo je zanimljivo da dva dana nakon vašeg apela sa televizije Pink se predsjednik obratio preko Instagrama i ponovio ove iste reči koje ste vi sad rekli. Mene to raduje. Apelova na ministarstvo prosvete da povuče. Mene to zaista raduje. To znači da se moj glas čuo i verujem da će doći do takvih promena. I to pokazuje da postoji mogućnost da se nešto za ovu zemlju ipak uradi, bez obzira kakvi uslovi bili. Dobro, znači nismo čuli, nijedan od ovih predloga ne zaslužuje vašu pažnju. Ja sam pomenula, pošto je izostavljeno ovo za napad na decu, glasat ću za predlog broj 1. Hvala. Da se tako nešto više ne desi. Profesor, šta je najčešće? Pa ja ne mogu sada da pariram ovim
ovako nadahnutim i poetskim nastupom moje prethodnice. Naravno da je najveći strah izaziva ovaj predlog broj 1 i ono što na bilo koji način podsjeća na tragediju koja je zapravo pokrenula lavinu nezadovoljstva građana. Moram se ipak opredeliti za ovaj predlog u kojem predsednik govori o ovom polulegitimitetu. Predlog broj 2. I moj kolega već pomenuo, to je jedna, naravno, izmišljotina koja ne postoji u političkoj teoriji, praksi, nekakva polulegitimna vlast, ali ona na neki način lepo sublimira sve ono što su osnovi ove lične vlasti koju je ustanovio Aleksandar Vučić. I to smo videli kroz praktično sve ove priloge. Videli smo na šta liče mediji, na šta liče nacionalne frekvencije, na šta liči taj razgovor, na šta liči politička scena sa onima koji se bukvalno rugaju građanima koji su glasali za njih, jer preko noći preslače kožu i postaju ono što nisu bili pre 2 meseca. I na kraju krajeva svi ovi predlozi potenciraju zašto su važni, neophodni uslovi o kojima je proglas govorio, a govorio je naravno o svim tim uslovima na potpuno principijelnim osnovama, i ti uslovi bi važili sve i da su neki drugi ljudi u pitanju, a ne Aleksandar Vučić, dakle, uključujući onaj čuveni o tome da ime liste treba da zapravo sadrži ime nekoga ko se kandiduje na tim izborima, a ne nekoga ko nema nikakve veze sa izbornim procesom. Dakle, svi su ti zahtjevi potpuno principijalne prirode, ali kao što je već rečeno, mi nismo politička organizacija i mi ne očekujemo da će političke partije na identičan način ući u politički proces pregovora o tim različitim uslovima, ali i svega onoga što su do sada bile izjave tih političkih predstavnika. Ja sam svaki put prepoznavao zapravo suštinski da se radi o istim zahtjevima, istim uslovima, jer samo oni mogu Srbiju da vrate u nekakav minimum, dakle minimum neke izborne demokratije. To neće biti ponovo puna ustavna demokratija, nego pretpostavka za nekako pretemeljenje države. I profesore, vaš najjači utisak? Ja glasam za utisak broj 1. Vrlo zabrinut. Očigledno je da nasilje ne da nije prekinuto nakon onih jezivih događaja iz maja prošle godine u našoj zemlji, da jedna konstanta i spirala nasilja postoji i u političkoj sferi. Podsjetiću vas da je i predsjednik naše stranke Miloš Jovanović bio prikazivan sa kečićima na kojima je pisalo UČK, da su lomljene prostorije Nove demokratske stranke Srbije, tužilaštvo nikada, nažalost, nije reagovalo tim povodom. Ali ako tražimo obrazloženje za sve to što nam se dešava, evo, vi ste ponudili čitav niz predloga koji slede ovom prvom, zaokruženi su ovim poslednjim predlogom, i ta retorika koja se koristi u našem javnom životu, te reči pune ironije, mržnje, podsmeha, pozivanja na obračun, obraćanja sa neke visine, sve to generiše nasilje u ovom društvu. I nezavisno od naših političkih razlika, nezavisno sada više i od političkih partija kojima pripadamo ili ne pripadamo, mi zaista moramo da shvatimo da je na svima nama odgovornost. Svaka pojedina mera koja doprinese smanjenju tog nasilja, naravno da je dobrodošla. Ali će biti nedovoljna ako se javni diskurs suštinski ne promeni, a suštinska promena javnog diskursa i načina obraćanja mora da bude posledica promene ponašanja i istinskog uvažavanja i onih ljudi
sa kojima niste istomišljenici. Ali hajde pokušamo još jednom. Znači, imamo još minut i čuli smo ovog gospodina koji se prvi uključio. I to je sada nešto što se ponavlja. S jedne strane, svi koji tvrde da je bilo izborne krađe imaju istu argumentaciju. Ovaj gospodin nam je smireno, bez ikakvog vređanja i nasilja. On je izneo svoju argumentaciju i to je ona koju slušamo sa nacionalnih frekvencija svaki dan. Dakle, kao dva profesora pravnog fakulteta, šta imate vi da kažete tom gospodinu? Znači, on mi je jasno rekao da izborne krađe nije bilo, da ne postoji ni jedan dokaz, da postoji zakon o dvojnom državljanstvu i tako dalje i tako dalje. Ja bih ga samo uputio na izjavu lokalnog funkcionera Srpske napredne stranke u Surdulici, gde nije Srpska napredna stranka na vlasti, već je u opoziciji. Da pažljivo posluša tu izjavu, jer je to slika i prilika izbora u celoj Srbiji, gde je opozicija bila u situaciji u kakvu je bila SNS u Surdulici. I pošto je sigurno glasač SNS-a, onda će mu sve biti jasno. A na koju izjavu mislite? Pa mislim na izjavu u kojoj se žalio zapravo na sve ove stvari o kojima mi pričamo. Da su dovoženi birači, da birački spisak u Surdulici nije ispravan, da su svi u lokalnim organima vlasti zastrašivani da glasaju za SPS i tako dalje i tako dalje, jer je tamo SPS na vlasti. Dakle, ta izjava je zapravo slika i prilika izbora u Srbiji. U jednoj rečenici samo. Pre samo nekoliko meseci gospodin Milan Stamatović, koji je ovoga puta izašao na listi Srpske napredne stranke, rekao je da je jedan od razloga za kojih izlazi na toj listi mogućnost da SNS, ovo su njegove reči, ja ih naravno parafraziram, ali lako ih je pronaći, ne mogu baš da ih citiram, ali ovo suština. Moguće je da SNS, zahvaljujući svojoj mašineriji, premešta glasače iz Čajetine u Užice, iz Užice u Čačak, on ne može tome da se suprotstavi i da dođe u iskušenje da nezavisno od toga kako je radio, neki dovođeni glasači opredele neku drugu vlast. Ja za to imam vrlo konkretne predloge i pokušala sam da između ostalog i tu temu otvorimo, ali čini mi se da je polemika išla na nekom ličnom nivou, pa sam bila sputana. Postoje različiti mehanizmi kako se takvi izborni inženjerenzi mogu sprečiti, kako u ovim vremenima, tako i u nekim budućim. I možemo recimo da otvorimo polemiku da lice koje je glasa na lokalnim izborima mora najmanje 6 meseci biti na toj adresi, na tom prebivalištu. Ono što je rekao gospodin koji se javio, na to sam i ja ukazala, ali nije bilo sluha. Ja sam se pozvala na ono što je zakonska regulativa. Ako smo svi saglasni da to nije u redu, dajte da sednemo da o tome razgovaramo. Dajte da sednemo da pokušamo da to rešimo. Dajte da ne pravimo od toga da ishod bude lupanje Skupštine grada. Znači, koja nikada nije predstavljala simbol režima, ali nikada. Niko tu zgradu nije personifikovao kao uporište bilo kog režima, ni ovog sada, ni za vreme DOS-a, ni za vreme Miloševića. Dakle, nemojte da odgovornost mi ne preuzmemo kao stranke koje nisu deo vlasti, prebacujući isključivo odgovornost na adresu vlasti, a da pritom ne nudimo nikakva konkretna rešenja osim apela Briselu da nam pomogne, iako su naravno nenadležni kada su svi drugi propusti u pitanju. Evo, Proglas se obratio, čuli ste kako nas je predsednik nazvao, ali evo, na svu sreću, vi imate očigledno sada uticaj na njega, pa... Nemam ja uticaj na njega, pa nemojte, kako nemate. Evo, odmah je reagovao na ovo pravilnicu. Tako da... Ja mislim da je to dobro. Pa jeste, odlično je. Moja žena radi u školi, za nju je svakako odlično. Eto, ja se borim i za nju. Tako je. Evo, sad se borite malo i za mene, pa se založite za ove Proglasove zahteve, pa da sednemo ozbiljno i da to zapravo sprovedemo do kraja, pošto je predsednik, iako nas je tu izvređao, suštinski više puta ponovio da nema nikakav problem sa većinom tih predloga. Tako da, ajte da to finalizujemo. U mene će imati svako saveznik ako se bori za izgradnju i obnovu srpskih institucija. Najjači utisak protekle nedelje je predlog broj 1.
Twitter je rekao da je naći utisak, citat Aleksandra Solženjicina, to je u predlogu broj 8, a nije loše da, evo sad, za sledeću nedelju pronađete u bibliotekama esej Ne živeti u laži, pa da vidimo hoćemo li biti pametniji od sledeće nedelje. Mnogo vam hvala svima što ste bili večeras. Hvala i vama. Hvala vama, laku noć. Nakon što je danas oko 10.35 časova školskom policajcu osnovne škole Vladislav Rimnikar u Beogradu prijavljeno da učenik 8. razreda ima nož u rancu, isti učenik je odmah pronađen i doveden kod direktora navedene škole. Školski policajac je u prisustvu direktora pronašao nož za koji je učenik negirao da je njegov. Niko nije povređen, niti je učenik ikome pretio. Svi učenici osnovne škole Vladislav Rimnikar su bezbedni. Odmah po saznanju u školu se uputila i ministarka prosvete Slavica Đukić-Dejanović. Kaže da tek predstoji istraga šta se tačno dogodilo. Bilo bi dobro da u startu ne stigmatizujemo jedno dete, jer još uvek ne znamo da li je nož ubačen, da li je to dete u čijem rancu ponelo taj nož. Dakle, nije baš to tako jednostavno. Da je jednostavno, ne bih ja od vas krila činjenice.